ona izgubila živce. Hoće da izađe iz realitija. Svi ovde bi mene izboli nožem. Luna Đogani je izgubila živce i Sloba nikako nije mogao da je raspoloži. Ona je ubeđena da je svi u kući mrze i opet je ponavljala da želi da ide kući, pa je kroz suze pričala svom dečku. Ne mogu da me gledaju očima. Da mogu, ovako bi me nožem izboli. Svi, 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 vikala je Luna. Kunem ti se, sad ću da ih ubacim sve u WC. Nabacim ovu jaknu na kameru i izlupam sve. Uzvratio je besni Radanović i dodao: najgore je što ti dozvoljavaš sebi da plačeš zbog debila.